Jo, gde smo mi? Čeka vas izazov. Neko od vas će dobiti čokoladnu fontanu. Dobit će ona koja je najbolje nacrta ovim flomasterima. Ali postoji jedna veoma važna stvar. Morate slikati ustima, a ne rukama. Imate samo 1 minut. Moram da pobedim jer nema nikoga boljeg od mene. Šta? Izgubit ćeš. Jer ću ja imati najbolji crtež. Bingo! Ti? Zar fontana može biti plava boja? Ne, ja ću pobediti. Pogotovo što sam smislila dobru ideju. Zašto duvati boju kad mogu samo skinuti poklopac? Wow, zašto se ja nisam sjetila toga? Treba probati. Ups, juj, padam. Jesi li probala, a? Kakvo je? Suzy, kako te nije sramota? Bolje da si pomogla drugarici, a ti se samo smiješ. Nema veze, naučit ću da ja. Pera će mi pomoći. Šta da radim sad? Izgleda kao da mi je paradajz stanuo ili nešto još gore. Sad će Suzy sigurno izgubiti. Jel tako? Još si smiješ? Onda ćeš i ti izgubiti. Eto ti. Kakav užas. Mila, i ti ćeš dobiti. Ne, nemoj, molim te. Devojke, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Julie, odakle je ta crvena mrlja? Jesi li prosla boju? I na lice isto. Suzy, zašto je kod tebe sve crveno? Da li ste zajedno jeli paradajz? Takvi crteži ne mogu pobediti. Nije ni Milin crtež dobar, ali je barem bez crvenih fleka. Mila, pobedila si. Juhu, osvojila sam nagradu. Zdrava, ukusna čokolada. Hoćemo i mi čokoladu? I mi ćemo je dobiti. Kako ukusno. Dobro je što sam ja je dobila. Oduševljena sam. Hej, gde je sva čokolada? Je li je neko popio? Kako mu nije sramota? Ma bežite, bre. Ovaj put vaša nagrada će biti mnogo bolja. Vidite li ovog slatkog psa? Dakle, nagrada nije on, već njegova kaka. U ovoj rundi ponovo morate slikati ustima. Dajte sve od sebe. Vreme je krenulo. Mislim da ne postoji ništa lakše od crtanja kake. Da bi crtež bio još bolji, treba dodati mu neki miris. Čak znam kako da uradim to. Jo, šta to tako smrdi? Jel neko umro ovdje? Ili se nešto pokvarilo? Jo, muka mi je. Ups, da, već dugo nisam prala noge, pa šta? Crtati nogom je teško, ali crtati laktovima je mnogo bolje. Ups. Pa dobro, nema veze. Imam još puno ovih flomastera. Hajde već. O ne, zaostajem. Devojke, prestanite da crtate. Vreme je da pokažete šta ste uspjeli. Eto, gledajte. Mila, kako ti nije loša, ali video sam i bolje. Evo, na primjer, kod Suzy. To je sjajno. Super, oduševljen sam. A kod Julie, kaka nije baš. Vidi se da je htjela da izgubi. Uspjela si. Tako da pravu kaku dobiješ baš ti. Šta?
Ali postalo mi je loše zbog Suzy. Neću jasti taj užas, nema šanse. Moraš, takva su pravila. Joj, kakav užas. Zamislit ću da je to samo čokolada. Da li je stvarno probala kaku? Ne, to je stvarna čokolada. Devojke, hoćete li i vi? Ne, hvala. U ovoj rundi vaša nagrada će biti riba. Mirisna i baš ružna. Ali slikat ćete s osovima. Mislim da je to baš zabavno i neobično. Dakle, možete početi, vreme je krenulo. Nikad nisam crtala s osovima. Nadam se da to nije mnogo teško. Jao, koliko ih imat ću tako veliki izbor. Ali zašto je svo smeće na meni? Nisam ja vam kanta za smeće. U redu, hajde da počnemo. Ovo će biti najukusniji crtež koji sam ikad slikala. Počet će od kečapa. A ja ću početi od sirnog sosa. Žuti je taman za ovu gadnu ribu. Hajde da počnemo. Jo, ovaj sos se brzo završio. Moram brzo naći nešto drugo. Odlično mi ide. Svaka mi čast. Jo, čak i Suzy ima bolje crteže od mog. Moram da požurim. Tako je. Imam 5 prstiju, dakle 5 četkica kojima mogu crtati istovremeno. Ovaj sos miriše baš lepo. Mislim da neće ništa biti ako ga probam. Baš je lep. Ne, ovog je malo, hoću pojesti još. Mila, da li to jedeš sosove? Ali nemamo ni pomfrita. To je to, nema više sosova. O ne, ne na moj crtež. Joj, sve sam upropastila. Tako ukusno. Prokletstvo, sve sam pojela. Sad ću sigurno izgubiti. Pa, vreme je isteklo. Dajte mi da vidim šta ste nacrtali. Ostaje mi samo jedan izlaz. Da se zamenim crtežima sa Suzy. Čekam. Julie, šta si uradila? To uopšte ne liči na ribu. Mila, pokaži šta si ti nacrtala. Izgleda super. Za sad je to najbolji crtež koji sam video. Suzy, uopšte se nisi trudila. Onda ću ti morati pokloniti ovu ribu. Nadam se da voliš jesti sirovu ribu. Ja, ali to je prevara. Neko će morati da jede gadnu ribu. Zašto odmah gadnu? Mogu je spremiti. Imam čak i vatru kod sebe. Juj, šta to radiš? Ups, izvini, ne znam kako se to koristi. Izgleda da je treba usmjeriti na ribu. Pogledajte kako lepo sad izgleda riba. Napokon ću moći lepo da ručam. Svaka mi čast. Devojke, ovaj put možete dobiti najslađu nagradu, ovu macu. Ovog puta morat ćete da slikate na licu. Ko najbolje nacrta dobit će ovog mališana. Kao i uvek imate samo 1 minut, tako da krenite. Ja već izgledam kao maca, tako da neću morati da crtam puno detalja. Suzy, precenjuješ sebe. Svima je jasno da ću ja pobediti. Eto, nacrtala sam nos. Sad brkovi.
Niko nije zabranio upotrebu ogledala, zar ne? Nemam pojma kako crtate bez ogledala. Sa njim je mnogo lakše. Skoro sam završila. Vi mi niste konkurencije jer sam ja najlepša maca ovdje. Jo, Milo, vidi. Julie vara. Koristi ogledalo, ali to se ne smije raditi. Mislim da treba da je naučimo. Slažem se, već znam kako. Hej, šta to radiš? Zašto? Pokvarit ćeš mi šminku? Jo, sad ću definitivno izgubiti. A tako sam htjela da dobijem ovu macu. Smislila sam kako da eliminišem još jednu konkurentkinju. Slušaj, Suzy, nisi dobro natrtala nos. Daj da ti pomognem. Hajde, ako ti nije teško. Rado ću ti pomoći. Eto, sad izgledaš mnogo bolje. Kao prava mačka. Hvala ti puno, ti si pravi prijatelj. Pa, hajde da odlučimo ko će dobiti ovu slatku macu. Julie, ne mogu ni da gledam to. Nisam to očekivao od tebe. Suzy, a šta si ti uradila? Ne glumimo ovdje gusara. Šta? Mila, baš si bezobrazna. Mila danas izgleda najbolje. Dakle, ti si tako ja dobio ovog slatkog prijatelja. To, ja ću te voleti, maziti, hraniti. O ne. Izgleda da je Mila alergična na mačke. Nema veze, mi ćemo se pobrinuti za nju. Jo, Mila je pocrvenela. Treba nam doktor. Jel da, dušo? Kako si sladak. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Stani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispršiti. Eto, ništa teško. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit? Ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I naravno ruzmarin. Tako je, i još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će i još lepši. Ovo, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjelo. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi suši da ćete svi biti oduševljeni. Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup.
Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoj suši. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? Vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi bako sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je iseći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, od kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo ih, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću testo od nje. Prvo je treba narandati. A onda dodati 2 jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. Sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. Vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa.
Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoja vafla je izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Uj, a ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzi mi. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej, bit će urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promučkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slamčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također umutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Bako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Gde smo mi ovo? Mislim da je ovo novi challenge. Kako zanimljivo, mogu li ja da počnem? Sigurna sam da je u ovom sefu nešto ukusno. Malo sam omašila, ali ovo je veoma cool. Ovdje je gomila popitova, nekako su čudni. Mirišu suviše slatko. Jao, ovo je ipak hrana. Mila, jesi li poludela? Ne valja jesti gumu. Ništa, vi ne razumete, ovo nije guma, ovo je gumena bombona. Kako je ukusna. Želim da pojedem sve odjednom. Jedva mi staje usta, ali ja to mogu. Baš ti se posrećila, zavidimo. Upravo si, ja ne bih imala ništa protiv da probam. Bilo je ukusno, ali sam prejela. Hoćeš s nama da daš taj jedan pobit? Da, predlažem da ga uzmemo sami i nikog da ne pitamo. Zapravo ja sve vidim. Nemate potrebe da dirate moj pobit. Mogu i sama da se nosim sa njim.
Dobro, onda ću se ja pozabaviti sa svojim sefom. Šta je ovo? Ne verujem svojim očima. Izgleda da se pomera. O ne, ovo su živi crvi. Kakva noćna mora. Ne bih želeo da budem na tvom mjestu, Julie. Sklonite to od mene. Izgleda da su tvoji crvi pogodili Milu. Šta si učinila, Julie? Odmah ovo sve skloni. Smiri se, samo nam treba usisivač. Mila ima crva ispod nosa. Uopšte nije smešno, Alex. Dosta. Mila, ne brini, sad ću ja sve skloniti. Isključi usisivač, usisao je moje usne. Da, to je bilo veoma smešno. Jo, pogledaj šta se dogodilo sa Milom. Usne su mi kao nabrekle knedle. To je vaša krivica. Kriv je Alex. Sve vreme se smeo i odvlačio mi pažnju. Vreme da ga naučimo. Šta si učinila, Julie? Usta su mi puna crva. Sad je naš red da se smijemo. Usput, potpuno si zaboravio na svoj sef. Ovdje je nekakva čudna tegla. Pojma nemam šta je ovo. Možda treba da probam na ukus. Pa, kakav je osjećaj? Izgleda da se sa mnom nešto dešava, ali šta tačno ne znam. Mila, vidi, Alex je postao mali. Tačno. Pristajemo, izgleda veoma simpatično. Alex, drži se, ja ću te podići na sto. Hvala, Mila, ali si mogla malo pašljivije. Jo, kako mi se sviđaš, Alex, budi zauvek takav. Za sad nisam protiv. Oho, popit. Napokon mogu da ga probam. I još mogu da skakućem po njemu. Sjajno, ovo je čak bolje nego trampolina. Šta radiš, Alex? Uživam u životu. Ipak je presladak. Ovaj vazdušni poljubac šalje mama. To je to. Dosta više skakanja, umorio sam se. Hoćemo onda malo da se poigramo? Kako da ne? Ne planiram da se bavim glupostima. Nije bilo obavezno da se ujedeš. Mogla si lepo da kažeš ne. Ali to je tako zabavno. Zabavno kažeš? Sad ću ti pokazati šta je stvarno veselo. Bori se. To si zamislila, Julie? Ona hoće da pobedim crva. Ništa lakše. Mogu to sa jednom rukom da uradim. Pa za sad ti loše ide? Nema veze, još imam šansu da pobedim. Bravo, Alex, pobedit ćeš. Eto ti glupi crv. Još malo je ostalo. Pobedio sam to. Kakva snaga, cool. Lepo si nas iznenadio. Pa, mislim da je vreme da se vraćamo. Opet si postao kao i pre. Da, i tome sam baš srećan. Mogu li ovaj put ja da počnem? Ja nisam protiv. Oho, jel vidite ovo? Dobila sam nov iPhone. Kako je dobar. To nije razlog za zadirkivanje. Vi svi treba da mi zavidite. Vi nikad nećete imati ovakav telefon. Alex, ne upade u kadar. Daj mi ga. Uzet ću tvoj telefon. Jo, izgleda da će ovo dugo trajati. Dajte ga meni. Dosta. Šta radiš, Mila? Odmah vrati moj telefon. Ne smetaj mi, igram igricu. I ja isto hoću. Pa šta, baš me briga? Šta ste učinili? O ne, ispustili ste moj telefon. Ups, baš nezgodno. Šta je sa njim? Alex, reci mi. Bolje da ne vidiš to. O ne, samo ne ovo. Razbio se. Izvini, Julie, nismo htjeli. Nećemo da se svađamo, hajde bolje da vidimo šta je kod mene u sefu. Čini mi se da čujem čudan zvuk. Šta je tamo? Nikako ne mogu da dohvatim. Kao da mi isklize svaki put. Ne mogu da verujem. To je žaba. Stvarno? Nemoguće. Bilo ko, skinite je sa moje glave. Izvini, ali ja ne želim da je diram. Izgleda da sam je se rešila. Ne, samo je preskočila na mene. Jao, kako smešno. Uj, kako je klizava. Uzmite je. Šta si uradila, Julie? Malo da je progutam.
Čini mi se da smo je se džabe uplašili. Pogledajte kako je slatka. A šta ako je ovo začarani princ? Probat ću da poljubim žabu da bi ne stale čini. Pa kako radi? Mila je poljubila žabu. Pa šta? Morala sam da proverim. A ja moram da proverim šta je kod mene u sefu. Ovo je nekakav cilindar. Ne razumem šta da radim sa njim. Probaj da ga obučeš, možda će ti dobro stajati. Pazi, Mila, tvoja žaba je ponovo odskakutala. Pogledaj šta je sa njom dogodilo. Sada je napravljena od čokolade. Pa šta, zaista liči? Ovo je tačna čokolada. Kako ukusna. Razumela sam kako radi tvoj cilindar, a ja već znam šta da stavim u njega. Šta to radiš, Julie? Već sam uradila. Pretvorila sam svoj telefon u čokoladu. Dobra ideja. Kako je ukusan. I ja treba nešto da pretvorim u čokoladu, ali nemam ništa. Vidi, Julie, Alex je postao čokoladan. Šta to radiš, Mila? Šta će ti njegov prst? Stani, nemoj da ga jedeš. Upravo si, nisam o tome pomislila. Znam kako da vratimo Alexa. Samo treba da skinemo cilindar. Hvala, Julie. Došao je moj red da budem prvi. Izgleda ću ovog puta dobiti slatkiš. To čokoladni koktel. Izgleda cool. Hoćeš se podeliti? Za početak treba bar da ga otvorim. Kakav si ti samostalan. Treba da okreneš ovdje. Hvala. Hoćeš li sada da se podeliš sa mnom? Naravno da ne. Kako si mogla da pomisliš o tome? Sve ću popiti sam. Usput, veoma je ukusno. Cicija? A ja sam ti pomogla. Pa dobro, evo ti onda. Šta radiš, Julie? Prosućeš sav moj koktel. A da si se podelio, onda bi još imao. Veoma pametno. Došao je red, Mile. Ne želim da otvaram. Unutra je tačno nešto neukusno. Eto, znala sam. Smrdljiva riba. Rekla sam vam. I šta sa njom da radim? Ne mogu ovo da stavim u usta. Jedi brže, ugušit ćemo se. Ali ne želim. U redu, samo zbog vas sam spremna to da uradim. Kako je mrsko, užas. Nikad više neću jesti ribu. Ostalo ti još. Završavaj brže. Dobro. Mislim da je bolje da pojedem ribu celu. Nevjerovatno, kako je ovo moguće? Nisam ni mislio da je Mila sposobna za ovako nešto. Hej, pazi! Bacila si mi riblju kost u lice. Ali to je bilo smešno. Ne baš. Otvaraj svoj sef. Ovdje je jedna bombona. I šta treba sa njom da radim? Samo ću je pojesti i gotovo. Ukusno, ali baš malo. Ovo je baš čudna poslastica. Slažem se. Joj, šta se sa mnom dešava? Kako tebe svo lice u bombonama. I ruke isto. Jao. Bombona je ipak bila čarobna. Gledajte, na mjestu starih bombona pojavljuju se nove. Mogu li ja da probam? Sjajno. Kako je ukusno. Pogledajte, sad sam i ja sav u bombonama. Cool. Kako mi se ovo sviđa? Hoćeš i ti, Mila? Neka, hvala. Kako su čudni. To novi sefovi. Spremna sam da otvorim svoj. Wow, u njemu je tegla Nutelle. Tačno. Kako je velika, super. Gledaj gdje bacaš smeće, Julie. Juj, kako bolno. Izvinite, Nutella me učinila tako nepažljivom. Jednostavno ne mogu da dočekam da je probam. Pogledajte kako je čokoladna. Ovo je pravo uživanje. Ja hoću. Sjajno, ipak ću dobiti malo, hvala. Da se nisi usudio ponovo da priđeš moj Nutelli, ne dam je nikome. Julie, sva si se umazala. Pa šta? O ne, izgleda da se moja ruka zaglavila u tegli. Čini mi se da je nekom potrebna pomoć. Vuci, Alex, ne želim ovako da hodam ceo život. Vučem, ali ništa se ne menja. Pomozite. Padam.
Ali ti si sama tražila da te vučem. Oho, tegla sa nutelom je slatko od mene. Ako vi želite da pitate kako sam, onda sam dobro. Iskreno rečeno, nismo želeli da te pitamo. Zašto ste uzeli moju nutelu? Oho, kako je dobro što je ovdje još nešto ostalo. Da, vreme je da pogledam šta je u mom sefu. Fuj, hitno donesite gas maske. Ovo je plavi sir. Gas maske neće biti potrebne ako ga upravo sad pojedeš. Mislim da Mili treba naša prijateljska pomoć. Zapravo ne, nisam tražila da mi pomažete. A ja mislim da je pomogla. Skoro si sve pojela. Kako je moguće? Povratit ću sad. Jedva se držim. Dobro je kad je sve prošlo dobro. Ostao je samo moj tajinstveni sef. Izgleda da je unutra crna rupa.